Kolenice ili butkice dobro operite hladnom vodom, a potom ih stavite da se kuvaju. Kada voda provri, prospite je i zamenite svežom. Sa površine vode skidajte penu i nečistoće koje se skupljaju. Oljuštite krompir. Otkostite kolenice i isecite meso na komade. Krompire isecite na komade i skuvajte u vodi u kojoj su se kuvale kolenice. Pomešajte kajmak, pavlaku i ren. Podmažite sač. Izručite meso. Preko mesa poređajte skuvane krompire. Sve prelijte filom. Nalijte vodom u kojoj su se kuvale kolenice i krompiri. Ubacite u hladnu rernu, temperaturu podesite na 200 stepeni i zapecite dok ne porumeni. Kompletan recept je u opisu. Zaprati za nove recepte iz zemljanog posuđa.